taj video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam video sa Anastasijom. Ćao, prvi put u svom životu. Da. Koliko su se mi upoznali? Kad i gde uopšte? Ja mislim na Balkanski fest, kad je bio u drugi. Da, zapravo čak smo okej, mislim, Medel kažu, realno su i putovali zajedno što smo i u Zagreb. Da, i poslije u Banja Luku i to. A nikad nismo snimali video, to mi je tako čudno i srećimo na sam se setila da me pita neki dan da snimamo. Ali generalno uvek sa ljudima sa kojima mi je lepo, nemam ni jedan snimljivu. Upravo, da, bukvalno samo u vlogovima, ono što se kao pojavljivali neko drugih, ali da, sa ljudima u kojima se super provodimo, super izdesanje i društvo. Nikad se ne padne, pa ja sad snimu video. Da, nego ono kao samo s ljudima s kojima sam navikla snimam. U svakom slučaju, dakle, što vam danas snimamo? Danas sam snimamo Never Have I Ever video. To sam ranije snimala sa Nađom i Andrijom, čini mi se. Sada sam pokušala da nađem neka drugačija pitanja, pošto bukvalno ima 400 plus pitanja. I da budu stvarno neka drugačija, interesantnija. I da sad ja sam sad samo malo prošli kroz njih, ali ništa jedno drugo nismo rekle koja šta radila. Tako da ću zapravo i ja sad možda malo da se iznenadim kako... Ja se bojim, iskreno, ovih pitanja. Da, i također ostanite da gledamo tokom cijelog videa, snimili smo video i za Anastasijin kanal, tako da obavezno i to pogledajte. Prvo pitanje jeste, da li si se ikada obukla kao da si u suprotan pol? Ja sam u 7. razredu, da sam se oblačila kao muškarac i imala sam ćelo u glavu, odnosno šišla sam se na ćelo. Cijela? Da, samo sam šiške ovako ostavljala i oblačila sam se kao muško. Šta? Da! Čak imala si, ošišila se na ćelo? Da, skroz na kejca. Stvarno. A dobro, ja sam kao oblačila muške stvari, to i dan danas ono kao kupujem na muškom odjeljenju. Izvim majica. Stvarno? Da. Ali predobre. Ali nisam, mislim da nigde nisam išla kao muš, ali duže mogla bi to da probam za neki video. Čekaj, skroz na cijela ova kraja šiške. Da, i samo sam šiške ovdje imala i ono, trenerice, duksevi, navijala, smišla Beogradski sindikat. Stvarno, hit, presažno. Bukvalno zato što ne mogu, mislim, nemam ništa protiv, nego sam kao fazonu ti svi... Pa ne ljudi, da, sad ono kao mene povežu kao sad. Da vidi kao crveni karmin, kao plav kosa i to, ali dobro. Svi mi imamo neke faze kroz koje prođemo koje su onako male, dobro, ja sam imala neku fazu kad sam isključivo nosila neke šljokice, onako neki topovi šljokice, ali dobro, to me je prošlo, tako da. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada sedala na veće šolji u javnom toaletu? Ne. E, ovako, znači jeste, e, samo kad kaže, e, ovako, samo to se opravda. Nemojte povjeraš da me svatite, jesam. Ja sam, samo, evo ovako, znači iskreno se pričamo, ja sam bukvalno, ne možete da sadite kako osoba, ja sam gadljivana se, ja ne mogu da pijem iz iste flaše sa nekim, znači ništa, ali ne znam iz kog razloga, sam to jednom sela. Svako ne, ako... Znam, odvratne, u mojoj školi, ali pazi sada, moja škola ti je, baš je mala, tipa nas ukupno ima možda, gotovo 40 u školi, kao svaki čas se to sve čisti i to, ne znam zašto sam sela, ne znam, i bukvalno kad sam skapirala šta sam uradila, ja, nisam mogla da dočekam da dođem kući da se isučujem. A dobro, nije toliko strašno, brate, ili ja sam mislila da si sjela neki baš javni. A ne, ono, pa da, ono i to i moj. Pa ne to, mislim. Nisam toliko luda. Ili kao u strašnom centru, ne. Ovo tako si predstavila, kao da je najstrašnija stvar na svetu u školi gde vas troje ide. Pa znam, ali kao meni je to sve... Jeste, ali opet kao ja sam sad očekivala kao... I čekaj, ono, pazi, kao, ja mislim, sve generalno moje drugarice su prečiste i to, ali kad dolazim ono kod nekoga ko znam da nije toliko čist, ni ne idem u WC. Ja, isto. Znači, i u tom je, ne znam... Stavno, da, katastrofa, da. Ali da, eto, priznala sam. Sljedeće pitanje je, da li si ikada pravila u svom rodnom gradu da si stranac? Da. Ja nisam. Ja sam išla ulicom. I pričala na englesku, ne znam zašto, da bukvalno sam se osjećala. Vjerojatno sam bila čudnije obučena i ljudi su me čudnije gledali u gradu, pošto Novi Sad inače kao naša sredina katastrofa. Ali to je sad, mi svako od nas kaže svoj grad tamo najgore. Ali u Novi Sad je baš onako bilo i ne znam, mislim da smo vlade čak i ja išli i kao, ajde pričamo na englesku, bit će nam kao prijatnije, kao da, ja smo pričali na englesku. A da, ali ja znam koliko, na primjer, kao ranije sam htjela to da probam, kao ako se ne sveđam u Beogradu, pitam za uliću, to pa mi je kao lakše na englesku, da ne mislim sam neka loser, kaže im u Beogradu, ne znam. Kako ti imaš? Koju ti dubinu imaš u ti priči, kao, ako se ne sveđam za neku, ne mislim da sam loserka. Ja sam luda, ali onda kapiram kao da je bolje tipa sada da to ne radi jer mi neko pogleda rekao ma koga ti lažiš, snimaš na YouTube. Da, kao izvinila, ja možemo se slikao, ti kao just a second. Da, bukvalno, tako da kao bolje da se više ne radim. Sljedeće pitanje je, da li si ikada prizivala duhove? Jesam.
ja sam to sam radila kad sam baš tipa možda ne znam koliko sam imala, možda 12-13 godina sam imala i ne znam, mislim da su svi čuli za onu Bloody Mary. Dobar dan, naravno. Znači, ja sam to stajala u kupatilu sa svećom, znači užas, katastrofa i nikad više nemoj se raditi u kući. Da, to je, ja na primjer nisam jer smatram, zato što... A klinka sam bila, nisam spavala, pritom posle toga nisam spavala 5 noći za redom od prilike, kako sam se da, ja se jako bojim toga. Ja, ja smatram da je to baš baš opasno, sećam se prvi put kad sam gledala tako neki film s ona, kako zove, ona Ouija board, ona, znaš, ona se prizivi, ona tabla sa slojima da kao pomerate, kao vas troje držite prst. Ne znam, ne znam šta je to. Ne znaš? Ne. I da se to kao pomera po slovima, ide kao od jednog do drugog slova i tako sklapa reči i rečenice. Nikad to nisam videla. Ne znam da li vi znate, u drugom slučaju izgooglite na internetu, objasnije da sad si posle videa. I uglavnom dok ovdje sedi vas nekoliko do stola, mislim držite ruku na tome, onda se to kao pomera po stolu. I sada fore, naravno, neke ti prijatelji te zeznu. Ali kao oni pomeraju, umjesto kao to duh sam pomera. I mi smo gledali neki video, ja sam bila, ne video, nego sam malo gledala neki film i ja kako je ovo cool, bukvalno sam bila u fazonu samo da se završi film, da pozovem drugaricu, da joj kažem da sutra ono pravimo tablu i da zajedno radimo. I mama koja me samo pogledala, sam ja napravila facu oduševljenje i rekla je nemoj nikada to u životu sad da ti je palo na pamet, a bukvalno mama kad mi tako nešto kaže, ja ono, znam da ti sad... Zapečećeno, da. Da, zapečećeno, nesam, tako da nisam ono se ono da pokušam. Sljedeće pitanje je, jeste, da li si ikada prdnula u društvu? Jesam. Dobro, jesam ja. Ne, ma, šta kao ono? Jesam ja. Pa kao? Šta? Ja! Jesam ja. Zato što sam malo, to sam prije malo pripričala i je kao, da li si? Ali jesam, bila sam peti razred sam bila. Ali dobro, to nije iskreno malo. Nisam bila toliko malo kao. Peti razred. Ali si onda primila nekog drugog? Ne, bila sam po zonu, niko nije prdnuo šta, ja to nisam ni čula kao. A baš bi onako... Pa ne, nije bilo sad nešto kao ja. Ali čulo se, brate, čuli su. Razumiješ, mi smo sedeli i pričali, i samo se čula i si kao... Ćute, a ja, znači promenjila sam se moja sad. O Bože, ne mogu, nije na kraj gotovo, napraćimo sve. Sljedeće pitanje je da li si ikada smijala šali koju nisi razumela? Da. Čekaj, zato to nije nešto što svi radimo. A, bukvalno, ja sam ona osoba koja uvijek kao ispada glupo u društvu jer jedina prizna da nije skapirala foru. Tako da nisam lagala. Ne, ja na primjer to radim i ako nekog ne čujem, odnosno šta kaže, i ako na primjer neko želi da misli da je smiješan, tipa profesor ili tako nešto. Ajde, da kada bi imala bolje od sve. Nije mi smiješno uopšte. A dobro, to kao profesor je to, ni ne znam što priču ko sam to ha ha ha, ali nisam se tipa naspala da baš nisam skapirala foru, ali kao da što svi smeju sam se razvala, to ne. Nego došla pa bila si ti priča nekoliko puta kad ja sam pozvala, ali to ne kapira, mi si kao, ma dobro, kao, ali ja nikam. Da. Sljedeći pitanje je, da li si se ikada napila? Jesam. Jesam. Sljedeći pitanje... Kao, idemo za Sljedeće možemo da snimamo neki story time, dobro, zapravo mislim da to bilo u isto vrijeme, jel tako? Da. Na isto mjesto, isti događaj. Ali ne, nemojte poraš raditi, nije to bilo ništa sad kao da sam tu radila, ne znam šta. Da, ali to je glupost, mislim, ono to svi morate, mislim, svi proći. Da, svi ćete to proći, tako da potpuno, možemo da snimamo neki story time. Da li si ikada zgazila kao u pseći izmet noći? Jo, jesam, znači, to kad mi se desi, ja mislim, znači, desilo mi se dva puta. Molim da skupljajte za svojim psima, ja imam psa i skupljam. Da, znači meni to prosto kad ne mogu da verujem da neko stvarno ostavi za svojim psom. Da. A dva puta mi se desilo i to su ono, bukvalno pakao. Da, to ja isto ne volim, pogotovo ono, nekad treba prođem u štiklama i nešto i sad ono, to na ulici, mislim, baš je, ali izgazila sam ne jedno, više puta mi se desilo i to hoću da se ubijem, bukvalno kad mi se to desi. Tako da, ono, skupljajte za svojim psima, ja imam psa, skupljam, to je car najmanji problem, za 3 sekunde podignete sa ulici. Sljedeće pitanje je, da li si kada zalepila žvaku za stol? Yes. Pa ja bukvalno sada ne znam, zato što ja stvarno što se tiče toga papir u kantu, žvaka u kantu, inače imam problem, to svi moji prijatelji znaju, ne sve niko da me gleda dok pljujem žvaku. To mi je najgadnije sada sveta. Ne, vidiš nekako, ja bukvalno svi moraju da zažmure kad treba da pljujem žvaku. To mi je, tako mi je, znači ja sam retardirana, kažem ti, kao niko da ne sve da me gleda dok pljujem žvaku, tako da, mislim, kapiram da sigurno jesam kao, ono, vrlo u osnovni, ali ne znam, nisam sigurna. Da li si si ikada tukla? Da. Da, ja mislim da rekla. Da, pa bilo i da sam dobila. U kor direktora u srednju, u osnovnoj školi. Stvarno? Sam tuču, da. Kao pretukla si nekoga ili? Da. Jel bar bilo, jel bar vredilo to što si pretukla? Pa ono, drugarica mi je bila i spalila me za neki rad, što smo trebali da radimo iz nekoga. I ti sad ću da ti nalazi! Zato što je
ne, nego zato što je to bilo, to smo odugovlačili bukvalno celu godinu. Svaki put imali smo likovno jednom nedeljno i ja svaki put kažem tipa upala u baru, nismo uradili. Znaš, svaki put sam nešto ja izvlačila i došla je poslednje nedelje da ćemo biti na, ono, neocenjeni ili ćemo raditi rad. I ona meni kaže taj dan kao, ej, ja ne mogu da radim, aj čao. I ti kao, da, šta ćete prekriti? Znači, čekaj, ja da sam te ispalila danas na snimanje i vidi da ti mi mene pretukla. Pukala sam u fazonu, joj, šta treba, Pa ovako, ja sam uvijek bila ta osoba... Pa ovako, sad vam objasnim. Ne, ja sam uvijek bila ta osoba koja, pošto sam imala stariju sestru u osnovnoj školi, koja je, mislim, Sara i danas tako, znači ona bi za mene ubila, ja ako me neko pipne, vrištim, derem se, kao da je neko, bukvalno to je da me zakolje, i onda Sara uskoči kao ubit ću ih ja, jedno sam se napravila mnogo pametna, nešto se kao otrgla, neko je osjeća se krenula da je udarim, ali to nisam uspjela. Ja sam mogla po svojom, hoćete me bijeti, ja ću da sedam u džošak i da sačekam, stvarno ne umem. Jo, ja imam jako problem sa kontrolom besa, znači to mi je baš sada posljednje vrijeme da to saniram, bukvalno moram da kontrolišem ono bes, ali ono, kad mi neko svira na ulici, ja nisam kriva. Jel hoćeš kao da izađeš da kao da mi pa ne mogu ja kontaš da sam žensko, ali ono... Ali tjela bi. Pa ja sam imala priliku, znači bila sam u Novom Sadu i vozila sam normalno i neki takvi se izašla da tuče sve. Meni mog tadašnji dečka da kao da izađe se tuče kao s nama što ja ne znam šta, bukvalno bez ikakvog razloga. Da, bukvalno da on nije bio tu, ja bi vjerovatno bila u fazonu... Znaš, ali bio... Plašim, jesam sad, nisam znala za ovu njenu stranu. Ja sam trenila karate 8 godina. Bravo, to ti je mnogo dobro. Yes. Sljedeće pitanje, dobro, da li si ikad onesvestila? Yes, da, to nije ništa zanimljivo. Da li si nekada polomila nešto kod prijatelja u kući, a da mu nisi rekla? Jesam, lutke sam redovno ravnom. Mislim, znaš li ti ja? Ne, ubila. Znam, ali... Znam, ali... Kad završimo video, pokazat ću ti moju kolekciju Barbika. Gledala sam video. Gledala! Ooo, hvala! Kako sam ja divan, prijatelj. Divan. Ja sam, na primjer, mislim da mi se par puta desilo da se, ne znam, nešto pokidalo ili tako nešto. I da sam ja to samo ostavila, tako namestila da stoji i kao kad ona uzme da. Ti uvidi otpalo. Bukvalno mislim da ne. Čekaj, polomila je prijatelju nešto, jesam to da, ali mislim pred njim ne video. Ali sad da sam nekog kao... Ma sigurno jesi, samo se ne sjećaš brije. A bukvalno jesam ta osoba koja ne ume da laže. I kao, plašim se prećutim. Mnogo se plašim toga, uvijek mislim kao, Bog će me kazniti, ne znači ja sam neratarija. Joj, ajde ti notebooku kod mene, daš ti besplatne časove. Može. Sljedeće pitanje je, da li si ikada bila uhapšena? Ja nisam. Nisam. Ali gospodinica ima jednu priču. Ovo je istinita priča, znači moja mama me preradila u policiji i ona kako je dolazila s kući sve svoje stvari ostavila na stolu i ostavila, znači, lisice, pištolj, pendrek, sve ostavila na stolu. I mi smo imali neke goste i ja sam se kao uzela igrati kao policajaca i lopova, mislim, strašno. Mala sam bila, možda sam, još sam bila u vrtiću. I onda sam, ja bila i policajac i lopov i onda sam ja zakačila sebi noge, znači obe noge lisicama. I bacila ključ da lopov nikad ne izađe, odnosno da se ja nikad ne izađe. Kroz prozor, mislim kroz terasu sam ga bacila. I onda, kako se vi drmate, trzate, lisice se više i više stežu. Ja sam se toliko trzala da se izbavim, da su meni noge bukvalno počele da plave. Stvarno. I onda, pošto nije bilo rezervnog ključa... Čigila si na nogama? Na nogama, ovdje oko zglobova sam stavila sebi. I bukvalno došla Marica da me... jer nije bilo nikakvog drugog rješenja, sam ja bacila oba. Šta ti je mama rekla? Pa dobila je apsolutno nervoslo. Mislim, znam ste kolege da vam dođu da vam ključu i djeti kao lisicama. Strašno, bukvalno. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada ukrala nešto iz restorana? Jesam, one, salvete. Salvete? Ja imam disleksiju. Salvete. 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 Salvete, one za mokre, koje što brišeš ruke s njima. Upravo sam to krenula da kažem, bukvalno. One kao alkohol, to čačkalice, iako ja inače čačkalice ovako ne koristim, nego kao, ne znam zašto, to mi je nekako zanimljivo. Ja sam i one šećere. Znam, za čišćenje, kradim čačkalice da čistim ove uglove oko telefona, tu kad uđe ona prljavština, to čačkalice. Ja sam i šećere krala. Dobro, šećer da iz kafića, zato što, naprimjer, ja kad sam bila manja, mislim i sada, ne volim ovako kao, nisam neki ljubitelj slatkog, ne kupujem sad nešto kao slatko da jedem čokolade i to, mislim, volim nekad, ali vrlo retko.
Kad sam jela mala, baš to nikad nisam jela, nego kada me mama kod dalje u kafić i uzem šećer, sipam ceo pojedem. Oh, to mi bilo omijeno. Ozbiljno. Da, šećer sam, znači to obožavam. Tako da krala sam šećer i tako te stvari. Ali ništa kao skupo. A ništa, sad te sam ukrala tanjer, mislim. Da, ali imam koliko ima ljudi koji kao kradu čaše iz kafića jer im se siđe. Da, kao tražiš pa 5 čaša vode i onda kao ukradu te čaše. Da. A pogotovo ako piše ima neki brand ili tako nešto, da. I sljedeće i posljednje pitanje za danas jeste da li si ikada bila u nekom kao sramotom videu, da ti kao neko negdje snimio i da se to posjelo na YouTube? Nisam. Ej, ovako, znači da sam se da sam sve prošlo i tako reći kad imam neku priču. E, samo da vam objasnim. Da, ali da me ne sam ti zbogljušla i to samo govorim. Postoji jedan YouTuber, zove se Kale Jedi Gospodar Vremena, čini mi se. I ovako, ne znam da oni dalje postoje na YouTube, mislim da postoje i oni, postoji, evo i tu je Sara kaže. I oni jedno vreme... Postoji okres, sada. Molim? Sada da ti postoji. Stvarno, evo ću, bravo, svaka čast za 100.000 da na YouTube-u. I on je toliko bio ljudi popularan, ali ne znam sada da li kako ljudi ovako, inače znaju koji su van tipa Beograda, jer on je u Beogradu bio, znači svi su znali koje, koliko je onesete, evo sad ću da vam kažem, ne znam da li on to i dalje radi. U svakom slučaju on ulazi u javne prijevoze, dakle buseve, tramvaje i intervjuiše ljude, tako snima kamerom, intervjuiše ih, ispituje ih. Ja sam pre par godina bila sa mamom u tramvaju i moja mama kako mislim obično ne voli, on niko ti priđe na ulici, kao snimate, ispitujete. I mi sedele i ja kao ja ne, mislim nemam ništa protiv YouTubera, ni super ako sam znala da će mama u fuzonu prate, ne snimaj me. I ja kao ja ne, samo da nam ne priđe i naravno on nam prišao i moja mama kao u fuzonu, pomeri se, ne! A ja kao ovako stojim i nisam ni znala, to je bilo na YouTubeu dok mi tipa cijelo društvo nije rekao ah ha ha, Violeta u videu, ah ha ha. Imate video i dalje? Mislim da ima, ali to je bilo čak još prije nego što sam ja otvorila YouTube, tako da, da, to je jedan od tih kao sramotnih videa. Inače, bravo za Kaleta i bravo na 100.000. Ja čestitam, ali ne znam. Mislim da bi to bilo sve što tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao i da ste uživali u njemu, koliko jeste obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, komentarišite ga, pogledajte na Stasin kanal i video koji smo snimali za njen kanal. Nemojte me hejtovati što nisam znala Disney pesme, vidjet ćete sve u videu. Strašno, da sam čarenja života. A neko sam ko obožava Disney. Tako da to je bilo sve, ljubimo vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!